Poštovani pratioci kanala Srbin Info, imam potrebu da se ovako javno oglasim, jer prema informacijama koje do mene dolaze, Aleksandar Vučić planira da u najskorijem roku napravi atmosferu za izazivanje vanrednih parlamentarnih izbora. Naime, on većinu svojih političkih kriza koje je do sada imao, a ova politička kriza i ovaj talas narodnog nezadovoljstva koji se pojavio nakon pada nastrešnice u Novom Sadu i nakon tog zločina sa pečatom države je izazvao najveću krizu u dosadašnjoj vladavini Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Prvi put se sada desilo da je procenat pozitivnog mišljenja o Vučiću tek nešto iznad 40%. On je momentom hapšenja Miroslava Miškovića procenat pozitivnog mišljenja o sebi podigao na iznad 50%. Od onda do pre praktično nekoliko dana taj procenat nije išao puno ispod 50%. Uglavnom ga je održavao u intervalu od 48 do 52%. Sada je procenat pozitivnog mišljenja Aleksandru Vučiću tek nešto preko 40% sa izgledima da nastavi da pada. Zbog toga, kako bi sprečio dalji pad sopstvene popularnosti koji se kasnije pretoči u podršku na izborima, on planira da raspiše vanredne parlamentarne izbore. I zato mu se ne sme to dozvoliti, jer momentom raspisivanja vanrednih parlamentarnih izbora, sve ono što se sada dešava na svetlu dana, sve ono što se sada dešava pod budnim okom najšire javnosti, a to su protesti, blokade, barikade, sve to se dešava tako da njegove falange ne mogu to da spreče. Sve to se dešava tako da njegove falange stoje zaglavljene u blatu. Evo, mogli smo da vidimo, nedavno, ispred Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu, studenti su blokirali saobraćaj. Poslata je ekipa za razbijanje demonstracija koja je bila sastavljena od ljudi koji vode elektrodistribuciju u Beogradu. Ta ekipa je ujedno zadužena za kupovinu glasova i sve drugo što se radi u Braničevskom okrugu. Ta ekipa koja u izbornoj kampanji, u izbornoj noći, u svim tim zamešateljstvima koji se dešavaju mimo očiju javnosti, mimo pozornosti javnosti, radi savršeno. Ako gledate u Braničevskom okrugu koliko naprednjaci dobijaju glasova, možete videti da oni praktično rade bez ikakvih grešaka, jer im je u mraku sve dozvoljeno i sve mogu. Međutim, videli ste ih na svetlu dana, ništa nisu uspeli, ostali su zaglavljeni u blatu. Zato Aleksandru Vučiću nikako ne odgovara ovo što se dešava u toku dana, u toku radnog vremena, u toku i pod svetlima reflektora javnosti. Ideja mu je, prema informacijama koje sam dobio, da uz pomoć svojih poslanika, ali i uz pomoć onih koje kontroliše u opoziciji, na narednoj sednici Narodne skupštine, a ona počinje u ponedeljak, da naprave incidente. Da naprave incidente koji mogu da prerastu čak i u fizičke obračune, kako bi on onda mogao u stilu negada Slobodana Miloševića da kaže kako država Srbija i kako narod Srbije ne zaslužuje parlament kakav sada ima. I da to onda bude osnova za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora. I da umesto teme nastrešnice, i da umesto teme državnog zločina, i da umesto teme korupcije koja počinje da odnosi se više života u Srbiji, mi dobijemo predizbornu kampanju u kojoj ćemo imati
razna obećanja, potplaćivanja birača i tako dalje i tako dalje, i u kojoj ćemo imati beskonačan broj nameštenih, navodno, opozicionih lista koja će da razvlače narodno nezadovoljstvo. Jer sada zaista jeste nezadovoljstvo iznad 50% nacije i raste i dalje. Ali kada se ono pretoči na niz raznih, ono se umanjuje, ono se troši, ono se potire, ono se među sobom glođe. Kao što vidimo sada, imamo ova prestrojavanja unutar parlamentarne opozicije, razne optužbe ovih poslanika koji izlaze iz stranaka na račun onih koji tamo ostaju, a onda i domicijalne stranke optužuju ove koji izlaze. Dakle, imamo jedno zamešetajstvo, dakle, imamo trošenje opozicione energije ukoliko dođe do strančarenja i ukoliko dođe do vanrednih izbora. Jer onda niko više neće od ovih parlamentarnih opcija razmišljati o tome kako da kruni podršku Vučiću, nego će razmišljati isključivo kako da dobiju toliko procenata da uđu ponovo u parlament. To je ideja vanrednih izbora. Jer Vučić preti, izaći ću na izbore i vi više nećete biti poslanici. A mnogi iz opozicije, a to možete proveriti, 90% poslanika opozicije je zaposleno u Skupštini Srbije. Ako više ne budu poslanici, oni više ne rade nigde. Nemaju zanimanje. I to Vučić zna i ona to hoće da igra. I zato, ponavljam, postoji plan, i ja ga sada govorim, ne bi li ga predupredio, da se izazovu incidenti u Skupštini koji će se završiti fizičkim obračunom, koji će poslužiti kao osnova za raspisivanje vanrednih izbora i svođenje ove tragedije i ovog zločina sa državnim pečatom na izbore koje Vučić dobija zato što ih krade, koje Vučić dobija zato što pre nego što mu popularnost padne na 35-6%, on uspe da zaustavi teme u javnosti i prebaci ih na predizborne. Dakle, to je suština zašto njemu trebaju vanredni izbori i zašto mi u ovom trenutku ne smemo na vanredne izbore da pristanemo. I zašto opozicija ova parlamentarna ne sme da uđe u njegovu matricu, ja zato sad govorim, da ne idu na sednicu Skupštine Srbije i da tamo ne pomognu Vučiću u njegovoj predstavi. To je prva stvar. Druga stvar, cijela ova priča oko Gorana Vesića je ista ona priča koja je bila sa Predragom Koluvijom. Identična. Podsjetiću vas, kada je nađena najveća plantaža droge u Evropi, najveća fabrička proizvodnja marihuane za drogiranje, dakle ne za medicinu, nego za drogiranje, dakle nedozvoljene supstance, i kada je otkriveno da tragovi vode do državnog vrha, i to najviših slojeva državnog vrha, konkretno do rođenog brata Aleksandra Vučića, Andreja, tada je napravljena ista operacija kao što je napravljena sada sa sa Goranom Vesićem. Šta je tada urađeno? Tada je napravljena cela priča kako su policajci pritiskali Koluviju da optuži Andreja Vučića da on stoji iza te plantaže. I onda je Koluvija počet da u medijima pod kontrolom vlasti bude prikazivan kao heroj koji je pristao kao mali Radojica da mu ubace zmiju u nedra, ali nikako nije hteo da optuži Andreja Vučića, jer je Andrej Vučić toliko nevin da čak ni Koluvija nije hteo sebe da izvuče, a da optuži njega tako nevinog. Tu logiku sada primenjuju i na ovoj igri sa Goranom Vesićem. Navodno, a to će se uskoro pojaviti priča, je tužilac nudio Goranu Vesiću da kaže kako ga je Vučić lično pritiskao da se pre vremena otvara železnička stanica i da na taj način uvede Vučića u priču sa padom nastrešnice, a da je Vesić rezignirano odbio i rekao i u zatvor idem, i u samicu idem, streljajte me, ali Vučić nije kriv. Svi u Srbiji su krivi, samo Vučić nije kriv. To je dakle ideja sa privođenjem Ješića, sa zadržavanjem 30 dana, sa ovom predstavom koju radi Dragan Vučićević,
Sa ovom predstavom gde se prvo Vesić javi i kaže dobrovoljno sam otišao u policiju, a onda nakon dobrovoljnog odlaska u policiju javljaju nam da štrajkuje glađu, pa da onda kad ga vidimo kad izlazi iz marice, on izlazi sa prednjeg sedišta bez lisica u prijateljskim odnosima sa policajcima koje ga dovode. Dakle, vidimo da je u pitanju predstava. Predstava, ponavljam, koja za cilj ima da se u potpunosti abolira Aleksandar Vučić, kroz tu priču da je kao neki zli tužilac probao da primora ovog Vesića da optuži Aleksandra Vučića, a da ovaj to, opet ponovit ću, kao nije pristo, jer toliko je Vučić nevin da Vesić ne može da ga optuži. A naredni korak nakon toga je da preko upravo te priče bude i oborena cela optužnica protiv svih koji su sada privedeni sa ciljem pre svega umirivanja javnosti. I to je igra, ponovit ću, koja je već primenjena u slučaju Jovanjice, jer je i Jovanjica bila kriminal sa pečatom države. Kao što je pad nastrešnice zločin sa pečatom države, tako je Jovanjica bila kriminal sa pečatom države. I pad nastrešnice i Jovanjica su u direktnoj vezi sa samim Aleksandrom Vučićem i njegovim najbližim okruženjem i zato on razmišlja na koji način da ode na vanredne izbore. Na koji način da to prebriše, na koji način da umjesto da se bavimo odgovornošću, krivicom i kroz to daljim urušavanjem poverenja javnosti prema ovakvoj vlasti, oni žele da nas gurnu u stranačke rasprave, oni žele da nas gurnu u prikupljanje političkih poena, prikupljanje potpisa i svega onoga što podrazumevaju izbori. I zato ponovit ću, niko iz opozicije u ovom trenutku ne bi smeo da uđe u tu Vučićevu matricu. Srbiji svakako trebaju vanredni izbori. Srbiji svakako treba smena režima Aleksandra Vučića. Ali ti izbori moraju da dođu u trenutku kada to odgovara većinskom raspoloženju i kada većinska Srbija bude i organizaciono sposobna da na te izbore izađe. U ovom momentu ne postoji organizaciona sposobnost i to Vučić zna. Vučić zna i jedan paradoks koji se pojavio, a to je da je pad popularnosti Srpske napredne stranke i njega lično ogroman, ali da je pad popularnosti parlamentarne opozicije još veći. I to je potpuno paradoksalno i potpuno neverovatno, ali je istinito. Gde je onda razlika? Pa razlika je da je ogroman broj ljudi u ovom trenutku protiv vlasti, a nema trenutno nikoga za kime bi krenuo u opozicionim redovima. Jer ne postoji artikulisana i organizovana politička struktura. Na tome moramo raditi. Mislim, ja sam se upljuvao dugo vremena već objašnjavajući u ovakvim prilikama da je Srbiji neophodna politička platforma na koju će moći da stane većinsko stanovništvo koje je opozicionino opredeljeno. Međutim, mi do te platforme ne da nismo došli, nego imamo još dodatno cepkanje i ovako iscepkane opozicije. Pa mi imamo da se oni danima tuku praktično među sobom ne bili dokazali ko je najveća opozicija. Pa se jedni guraju ispred ulaznih vrata u sudu u Novom Sadu, drugi na Starom Savskom mostu, treći ispred Pravnog fakulteta, četvrti u Beogradu na vodi. Mi smo sada dobili fetiš od toga da se svugdje i na svakom mestu neko gura sa nekim, da se to snima i da to onda bude oličenje opozicione borbe. Pa da vam kažem nešto, 90. godina, znate ko su bili najčešće hapšeni opozicioni političari? Vojislav Šešelj i Vuk Drašković. Najčešće je Milošević hapsio njih.
Zoran Đinđić nikada nije bio uhapšen. Vojislav Koštunica nikad nije bio uhapšen. Vesna Pešić nikad nije bila uhapšena. Najveći deo opozicije koji je oborio Slobodana Miloševića nikada nije bio hapšen. Nikada nije bio privođen. Ali su Šešelj i Vuk Drašković redovno bili hapšeni. Ali kad je Miloševiću trebalo 98. i Šešelj i Vuk Drašković su ušli u njegovu vlast. I danas su 2024. i Šešelj i Vuk Drašković uz Aleksandra Vučića. Znate, pa to je stara igra službi. Da svađa, da deli, da pravi heroje, antiheroje. Dakle, to je sve jasna stvar. Ali im se to sve skupa ne sme dozvoliti. Mi im ljudi moramo jasno reći, prozreli smo vam namere i ne želimo na taj način da u tome učestvujemo. Pad režima je neminovan. Pad režima nije daleko. I ovo jeste početak završne faze, ali da bi se ta završna faza što pre i što efikasnije završila, neophodno je praviti opozicionu političku platformu. Što širu, to bolju. Opoziciona politička platforma mora u sebi imati odgovornost kao ključnu stvar. A da biste bili odgovorni, vi morate da znate o čemu se radi. Šta su stvari koje su bitne? Gde je to Srbija danas geopolitički? Gde je to Evropa danas geopolitički? Kuda ide svet? Šta se dešava nakon pobede Trumpa u Americi? Šta se dešava nakon lansiranja balističkih raketa iz Rusije ka Ukrajini? Šta se dešava sa odgovorom Evropske unije? Šta će se desiti posle izbora u Nemačkoj? I tako dalje, i tako dalje. Mi moramo da znamo gde živimo kao nacija, kao država. Kao opoziciona javnost, mi se moramo spram toga postaviti. I mi moramo ponuditi građanima Srbije jasnu alternativu. Nije alternativa da dokazujemo i pokazujemo non-stop jedni drugima ko je navodno veći opozicionar. I da se takmičimo samo jedni sa drugima. Vreme je da zajedničkim snagama, da li kroz tehničke, da li kroz neke druge dogovore, formiramo tu široku platformu koja će artikulisati naraslo nezadovoljstvo građana Srbije. Za to nam treba neko vreme. Svako ko u ovom momentu bude Vučiću omogućio da raspiše vanredne parlamentarne izbore kroz matricu koja njemu odgovara, radi za njega. Svako. I opet ću ponoviti, time ću zaključiti. Postoje indicije da će se na prvoj narednoj sednici Skupštine, koja počinje u ponedeljak, početi dešavati incidenti u Narodnoj skupštini koji bi mogli da kulminiraju fizičkim obračunom. To je fingirano, to je namešteno. Kao što je fingirano i namešteno, ponovit ću, hapšenje Vesića. To je svima jasno. Tako će i ovo da bude fingirano i namešteno i služit će Vučiću kao opravdanje pred domaćom, ali pre svega pred međunarodnoj javnosti koja je obećao da neće biti neko vreme vanrednih izbora, da te iste i raspiše, jer mu izbori trebaju da u mraku ugasi požar. A nama treba da u toku dana rasplamsavamo požar narodnog nezadovoljstva. Dakle, to su dve različite potrebe. I znači ne treba pristati. Svako ko pristane na Vučićevu igru je njegov. I nedelja pred nama će jasno to dokazati. Moj poziv kolegama iz opozicije koji su u parlamentu, nemate šta da tražite na sednici Skupštine. Sednica Skupštine nije sa tačkama dnevnog reda koje se odnose na ključnu stvar koja se u ovom trenutku u državi Srbiji dešava, a to su protesti zbog narastajućeg nezadovoljstva usled toga što je u Novom Sadu urađen zločin sa pečatom države. Tačka. Ako to nije na dnevnom redu, šta drugo imate da pričate? Nemojte otići na sednicu parlamenta jer je tamo napravljena ideja kako da se izazivaju incidenti. To bi moglo dakle da bude
rešenje i varijanta da se predupredi Vučićev plan ukoliko i opozicija nije deo njegovog plana. Ajmo dakle da se pozovemo u pamet, da ne igramo po taktovima koje Vučić preko BIA i raznih drugih sistema zadaje, nego da mi krećemo da zadajemo njemu tempo. Kao što je bilo nezgodno kada, evo ja sam prvi dan upravo na Srbin Info, još kad se desila tragedija, još nije ni raščišćeno, nije se ni znalo koliko je žrtava, u uživo prenosu rekao sam da zgrada nije imala upotrebnu dozvolu, da je problem u tehničkoj dokumentaciji, da je problem u tome što je Vučić insistirao da ranije otvori ovu železničku stanicu da bi imao predizbornu kampanju. Dakle, to sam sve rekao u prvim satima nakon tragedije. Dakle, to je suština problema bila. Kao što su kasnije ljudi uspeli kroz ove blokade, pre svega kad se Proglas uključio, koji je uspeo da raširi priču barikada i šire od Novog Sada i Beograda, dakle, to je postala i jedna univerzalna kampanja, što jako uzdrmalo režim. Dakle, sve to pravi već ambijent. Dakle, svako od nas je dao neki svoj doprinos. I u Novom Sadu, onda one velike skupre 30.000 ljudi, i gospodin Bačulov sa svojom inicijativom, i, dakle, svako je dao određeni svoj doprinos. I gospodin Nemanja Šarović sa onom postavkom, snimcima iz drona, gde se videlo da su kotve na krovu pomerane, što bi mogao da bude uzročnik pada, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, sve ukupno gledano. Svako je dao svoj doprinos, svaki čovek koji se uključio u ovu kampanju, svako ko je svoje okruženje obaveštavao o tome šta se u Novom Sadu desilo i ko nije pristao na zvanični narativ koji je vlast pokrenuo, on je dao svoj doprinos ozbiljnom padu poverenja u Aleksandra Vučića, ponoviću, koji je jedva iznad 40% u ovom trenutku. I pada još. Ajde da nastavi da pada, ajde da nastavimo eroziju poverenja prema njemu lično i da ga onda na izborima koji će se raspisati kada nama bude odgovaralo pod uslovima koje mi postavimo, da ga onda i dokrećimo. Dakle, ne sme niko da spreči ovakav razvoj događaja i svako ko uradi drugačije je njegov čovek i mora da bude javno ofiran i verujte mi, ja ću ga javno ofirati, ako treba javno i pljunuti u lice, jer zaista sada ko na kraju ovog režima zločinačkog i mafijaškog mu bude davao veštačko disanje, taj je vredan prezira i pljuvanja. Dakle, blizu je kraj, ali moramo da izvedemo sve onako kako treba, da bi se zaista i desilo ono što većinska Srbija želi, a to je da Aleksandar Vučić padne sa vlasti i da on i njegovi ključni ljudi završe u zatvoru, da im imovina bude oduzeta i da ova država konačno počne da živi normalno i da... Pomaže Bog, braće i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.